Desile, evo. Ćao, Veljko. Kako si? Dobro sam, ti? Jel ti je lep život sa Bogom? Jeste, hvala. Hoćemo da ispričamo tvoju priču? Obavezno. Ajde. Kada pričamo o Bogu, reci mi, molim te, gde je to tvoje prvo iskustvo sa njim? Gde si ti Bog naše neku tačku dodira? Kako to krenulo? Možda prvi trenutak gde sam ja bio svestan da je to Bog bilo pre nekih 10 godina, 2010. tačnije, na Vrdniku u jednom izvidjačkom kampu. To je bio... U adventističkom kampu ili nekom drugom? Jeste, to je bio kamp koji je organizovalo Hrišćansko izvidjačko društvo. Kako si ti došao do njih uopšte? Šta se tu izdešavalo? Pa to je bilo poprilično neplanirano. Ja sam kao klinac bio izvidjač. Međutim, ta grupa se raspala još dok sam bio dosta mali, tako 10 godina i neki od vođa su otišli na stranstvo, studije i tako to. Međutim, tamo, negde kad sam imao 17-18 godina, osnovala se Mađarska crkva na Telepu ovde u Novom Sadu. I dobro. Pastor Arpi je osnovao izvidjački odred i moja majka je tu nekako došla u kontakt sa njim i kad je saznala da postoji izvidjački odred, onda je rekla mom bratu i meni što vas dvojica ne bi išli ponovo na izvidjače. U suštini, tvoja majka nije ni znala da te uvodi u jednu prelepu priču sa Bogom. Jeste, i možda je to nekako najlepše u svemu kada to tako, te kasnije saznajemo šta se sve upravo izdešavalo u pozadini. Jako lepo. I šta se dalje dešavalo? Kako to teklo? Ajde, objasni nam malo. Kasnije, možda taj kamp je bio neki prvi moment gde sam ja shvatio da je Bog neko sasvim drugi. Nešto sasvim drugačije od bilo čega drugog što sam do tad poznavao, što sam do tad doživeo. I mislim da je to bila jedna velika prekretnica u mom životu. Jesi ti tada imao neku svest izgrađenu o Bogu? Nešto da Bog postoji, da je Bog, rekao si sada da je Bog neko drugi bio tada za tebe, ali šta si do tog momenta, kako si razmišljao, šta je Bog predstavio tada za tebe? Moji roditelji su me vaspitavali da postoji Bog, da je on nas stvorio. Međutim, u tom momentu to je bilo sve u mojoj svesti što se toga tiče. Da Bog negde tamo postoji. Ja sam živeo bukvalno samo sa tim. Živeo sam, radio sam ono što sam hteo, išao sam gde sam želeo. Sledio sam neke svoje snove, neke svoje puteve. I do tad Bog je bio nešto što je totalno daleko, udaljeno, bezlično. Da, pa nažalost možda kao i većina ljudi koji nemaju dovoljno razvijenu svest o njemu. I okej, ti si sada došao do tog izviđačkog kampa i šta se tamo dešavalo? Kako se razvijala ta situacija? Pa, jel ti se svidelo tamo? Znaš kako? To je bio tvoj prvi susret sa adventistima, ili da? Jeste, i moram da priznam da sam otišao tamo vrlo nerado i bio sam poprilično ljut zbog nekih drugih detalja koje ću kasnije da ispričam. Dobro. I sećam se samo da sam svako veče legao poslednji, tuširao sam se hladnom vodom, kakav bi to bio kamp da sam tuširamo toplom vodom, jel da? Da. I... Previše komfortno, a? Jeste, to je dobro kad malo tako bude teško. I u tom momentu, to je bila ta prva subota u stvari, gde sam ja doživeo da Bog u stvari je tu sa nama. Jer nikad do tad nisam nigde doživeo to da mladi, deca, seli smo u krug, jedan veliki, tu su bile 2-3 gitare, pevali smo tako zvukove tih gitara, gde smo mi uzeli Biblije u ruke i čitali Bibliju i onda smo razgovarali o tome. Sećam se da je tema bila baš Božja briga za nas i kako se Bog stara o nama i u tom momentu mog života to je meni bilo veoma značajno. Kako lepo, baš mi je drago. Da, dobro što je taj prvi susret sa Bogom bio onako upečatljiv i dobar i da ti se na prvu loptu svidjelo. Ja sam vidio ovamo neke klupe, hoćeš da idemo da sedemo tamo? Hajde da sednemo. Pa da nastavimo naš razgovor. Hajdemo. Reci mi, osim tih gitara i tog kampa, tog pevanja, da li je tu bilo prostora i za Bibliju, za tako neka učenja, za neku duhovnost? Jeste, to svako jutro smo dan počinjali sa kratkim duhovnim razmišljanjem. To je nekako uvek pokretalo dan na jednu pozitivnu notu. Podsećali smo se u stvari o Božjoj brizi, to je nekako bila glavna tema tog kampa i
mnogo sam to zavoleo odmah i sećam se da sam te subote, posle tog bogosluženja, rekao sebi, ja tu ostajem. A, kako moćno. Vehel, kako su tvoji roditelji reagovali kada su shvatili da ti krećeš nekim putem koji možda oni nisu razmišljali da ćeš ti uplovati u takve neke vode, da ćeš se uopšte upustiti u jednu takvu avanturu sa Bogom? Ha, mislim da su se obradovali u stvari. Uzimajući obzir šta sam sve radio pre toga, nisam ja bio toliko loš, ali definitivno je mom životu falila neka dobra smernica, neka nit koju bih ja sledio i neka nit koja bi me u stvari dovela negde gde vredi biti. Dobro, Lehel, da li si ti tih dana pre nego što si došao na kamp čitao Bibliju, jer si rekao da tamo na kampu je bilo čitanja nekog, ali zanima me da li si ti onako pre toga čitao? Nisam u stvari. To je nekako bilo prvi put posle u stvari tog kampa gde sam ja u stvari uzeo Bibliju u ruke, gde sam ja to učitao. Iako sam ja poznavao neke priče o Adamu i Evi, o Davidu i Golijatu, neka događanja sa Isusom, to smo mi sve kao deca učili, ali bilo je poprilično drugačije kad sam ja to sam uzeo i pročitao i video tu neke detalje koji su bili nepoznati do tada. Meni je jako drago da te je jedan adventistički kamp motivisao da ti nastaviš u tom pravcu i da čitaš Bibliju. Ali reci mi, šta je bila tvoja okupacija tih dana? Gde si ti video sebe? Kao jedan mladić koji tako mašta o nekim stvarima. Ja sam hteo da budem pilot, ali definitivno to nije bio moj put. Ja sam jednom hteo da budem kamionđija, tako da ti na nebu, ja na zemlji. Da. Bili bi dobre suprotnosti. Ali gde si vidio tad tebe? Šta Jeste. Te onako interesovalo? To je bio jedan poprilično turbulentan period mog života, jer te godine sam završio srednju školu ovde u Novom Sadu i hteo sam da upišem na jesen mašinski fakultet ovde na Fakultetu tehničkih nauka i u stvari već sam položio prijemni ispit tada. Bio sam 21. od 180 prijavljenih studenata, tako da to je bilo poprilično perspektivno u tom momentu. Sa druge strane, ono veliko razočarenje što sam ti malo pre spomenuo, tuširanja i dugih razmišljanja u noći dok su deca hrkala, su bila zbog toga što sam te godine možda bio najuspešniji u biciklizmu, pošto sam se bavio biciklizmom nekoliko godina već tada. Početkom te godine moj trener me je kandidovao za omladinske olimpijske igre u Singapuru. I to je san svakog sportista, jezda da to nisu bile one prave olimpijske igre, ali to je bio jedan stepenik možda u tom da. Smeru i to je za mene bila jedna fantazija onako ostvarena. Definitivno, makar samo da si otišao u Singapur, bio bi ti jedan veliki plus, tako da ovde možda baš ona parola važno je učestvovati, nije važno pobediti, bi bila baš onako dobra. Jeste. I kako si ti osjećao u tim momentima kada si shvatio da možda tamo nećeš otići? Bilo je poprilično prazno, jer početkom 2010. išao sam na neka takmičenja, državna takmičenja u ciklokrosu, bio peti, osvojio sam prvenstvo Vojvodine u ciklokrosu sa velikom marginom, trenirao sam više nego ikad, stvarno sam želeo to. I onda negde tamo mart, april, odjednom samo je nestala ta želja iz mene i ja sam jednostavno prestao da treniram i to do dan danas ne mogu baš da upirem prstom zašto se to desilo i kako je došlo do toga. I onda nekoliko sedmica kasnije moj trener je javio da me nisu dalje razmatrali za igre. I ja sam se tu jako razočarao, ja sam ubrzo nakon toga napustio i klub, zamenio sam taj moj takmičarski bicikl za jedan drugi koji je više bio ovako namenjen za skakanje, za free ride
i počeo sam time da se bavim, više onako rekreativno da vozim za sebe, ali jako sam bio nesrećan zbog svega toga jer je to bila jedna velika prilika. Moja klubska koleginica Jovana je otišla tada na te igre i posle na olimpijske igre u Rio takođe i takmiči se širom sveta do dan danas. I ja sam tako svako veče na Vrdniku ležao, gledao u plafon, tužan i ljut u isto vreme, jer je taj kamp bio održan u isto vreme kada su bile i olimpijske igre u Singapuru. I ja sam razmišljao, ja sam sad tu, tuširam se hladnom vodom, ceo dan me nerviraju deca što ne slušaju, što trče svi naokolo, umjesto da sam tamo na drugom kraju planete, da se takmičim, da se zezam, da uživam u mladosti i u životu. Međutim, posle te prekretnice, kada sam shvatio da postoji razlog zašto sam ostao, nekako sve to palo u zaborav u tom smislu. Lehel, da li misliš da je Bog već tada krenuo aktivno da radi Duhom Svetim u tvom životu? O da, definitivno. Ne bih mogao da poreknem to nikad i nikako. Jer ja sam to najviše video u tome što je nekako sve u mom životu, svaka prilika, nekako se završavala na neuspehu. Kad sam bio... Pa i ova isto zapravo. Jeste, ova je bila epitoma neuspeha za mene. Nažalost. Mislim, nije još tu kraj priče, ali do tad, ajde tako da kažemo. Jer kad sam bio drugi razred srednje, prijavio sam se za razmenu studenata u Sjedinjene Države. I bio tipa 32. ili 3. Na toj listi, a primali su do 31. u toj krajnjoj selekciji. I sve tako, ono, trudim se, mučim se i uvijek završim onako jedan ili dva, onako ispod. Jedan korak ti fali, jeste, samo da pređeš onaj jeste. Kori se to ostvari. I ovdje sam onako osjetio neku vrstu sigurnosti, neku vrstu stabilnosti, nekog mira i nestajala je ta neka neizvesnost šta će biti, kako će biti i tako dalje. Kako je zapravo lepo kada u toj neizvesnosti pronađemo Boga i kada nam Bog svojim kreiranjem života pokaže zapravo kako je dobro da smo u neizvesnosti sa njim, jer on za nas uvijek ostavlja ono najlepše i najplodonosnije. Došao je i oktobar, krenuo fakultet, ja sam stvarno voleo te studije. Mašinstvo, to je bio nekako moj dečački stan. Uvijek sam zamišljao da ću da sedim za računarom, da projektujem neke mašine, posle da budem u radionici masan do lakta tamo, popravljujući, namještajući zupčanike i sve ostalo. Tako da sam od prvog dana voleo mašinstvo i voleo sam sva predavanja, vežbe, sve je bilo super dok nisu došli prvi ispiti i ja nisam popadao sve redom. Da. Ja sad neću da pitam da li je to bila Božja volja, ali možda tu možemo da vidimo neke obrise gde je Bog krojio tvoj put za nešto drugo, gde si ti doživeo neki obrt. Pa da, to je možda bila moja nevolja, jer nisam imao nikakve radne navike. Ja sam po ceo dan vozio bicikl, noću igrao igrice. Jako sam malo učio, iako mi je sve bilo jasno, kada je došlo onako trenutak da stavim na papir moje znanje, onda je sve ostalo tabula rasa. Ok, nekad to i nije loše, bar mislim da nije loše u tom slučaju, jer kasnije se dešavalo to da si ti upisao jedan drugi fakultet. Tako je, tako je. I na kraju krajeva, čak i iz tih loših iskustva, tu mislim da sam mnogo naučio. U stvari, tu sam mnogo naučio šta da ne radim, kako da ne učim i sve ostalo. Tako da i kroz to mi je Bog dao neku mudrost na kraju krajeva. Jel ti je bilo teško da se susretneš posle ponovo sa knjigom? Jeste, bio sam poprilično uplašen, ako mogu tako da kažem, da ponovo neću uspeti. Jer mnogo toga nije uspelo u mom životu i sve sam nekako krivio sebe da se nisam zdao dovoljno to, da se nisam dovoljno trudio, da nisam bio dovoljno dobar. I sećam se onako na početku drugog semestra na teološkom, išli smo redom, sećaš se onako kod prodekana, kod upravnika i tako dalje na razgovor. I kod prodekana, onako, Dragan mi je rekao nešto što nikad mislim u životu neću zaboraviti, rekao mi je: Lehel,
došao si sa velikim bagažom ispita u drugi semestar. Jer sam samo jedan položio u tom prvom roku pre zimskog raspusta i stvarno sam bio uplašen da ću ponovo da padnem, da ću ponovo da ne uspem. I sećam se čak i pre nego što bih se uopšte počeo pripremati za prijemni na teološki, da sam rekao Bogu u redu, Bože, ako je ovo tvoja volja, neka uspe. Jer ništa drugo do tad, kao što sam ti malo čas rekao, nije uspevalo i svugde sam samo failovao. I stvarno me je to jako brinulo da neću i tu isto to da doživim. Da. Ja neću ni da te pitam kako bi se osjećao da nisi doživeo uspeh, ali ja tebe sada znam kao jednog pastora koji je, čini mi se, jako uspešan u onome što radi. Drago mi je zbog svega toga, ali da li si osjećao neku posebnost da te Bog vodi ka tom uspehu, da Bog sada konačno je zgrabio tvoj život u ruke i da te on usmerava? Da, i dugo sam razmišljao kako bih mogao uopšte da nazovem taj život sa Bogom i nekako sam došao do neke kovanice izvesna neizvesnost. Zanimljivo. I jedino je sigurno to što ništa nije sigurno. Mi smo videli sad pre godinu i kusur kad je počela ova epidemija i sve ostalo što je krenulo zajedno sa tim, da ništa nije sigurno. Možda čovjek nekad misli da je sve okej, okay, da onako da je sve stabilno, da je sve u redu i da će biti bolje, ali vidimo kako se ceo svet može da se promeni iz jednog dana u drugi. I nekako i moj život bio takav da kada sam počeo da verujem Bogu i kada sam počeo da predajem svoj život njemu, onako strahujući, onako nisam baš skroz ono prepustio sve njemu, jako sam se bojao, ali tu neizvesnost sam sa nekim mirom prihvatao. Nisam imao predstavu šta to znači biti pastor u tom praktičnom smislu. Nisam imao predstavu šta to znači raditi, služiti u okrugu. Ništa od toga, ali ipak imao sam neku sigurnost da se krećem pravim putem i da svaki dan ima svoju brigu, kao što Hristos kaže, i da je meni najbitnije da u današnjem danu ja ispunim svrhu tog dana. Čini mi se, Lehel, da si ti baš napravio taj čuveni skok u prazno i da u tu tamu koju si možda za trenutak pomislio si upravo da ti tamo dočekao Bog, ali da li si, kako je reagovala zapravo tvoja okolina kada si im ti rekao, saopštio, ja Lehel, koji je bio jedan kandidat za olimpijske igre, čovek koji je bio 21. na listi za upis za Fakultet tehničkih nauka, ja sada doživljavam obrt, krećem jednom drugom stazom koja je možda vama nepojmljiva, ali sam siguran da je Bog to skrojio baš za mene. Kako je okolina reagovala? Šta su ti oni pričali? Šta su rekli? Dobro pamtim jednog prijatelja iz Subotice. Imali smo državno prvenstvo u spustu ovde na Fruškoj gori 2012. gde sam ja bio treći. I sledeće godine ja sam odlučio da se neću takmičiti, nego ću samo da odem tamo, da bodrim svoje prijatelje, da se vidim sa njima i tako dalje. I ja sam sa svojim prijateljima, sa ekipom, išao tamo pre da pripremamo stazu i sve ostalo. I ja sam njima rekao, slušajte, ja neću moći da budem tu sad taj i taj dan jer idem na prijemni, na teološki, u Beograd. I to je, ne znam, tako ostalo, nije niko tu nešto komentarisao, ali kada je došla trka, dolazi mi jedan prijatelj i prilazi mi on i onako sav zabrinut, onako hvata me za rame i pita, Lehi, čuo sam da si se zamonašio. Ja onako, nisam mogao prvo da verujem onako šta on govori i rekao sam, Oze, to mu je bio nadimak, onako, kao, ne brini, kao nisam. Da. I pretpostavljam da moji prijatelji, većina njih, nisu baš razumeli šta to znači biti onako, teolog i cela ta priča, pošto je to bilo i za mene nešto što je daleko nisam to bio ja samo nekoliko godina ranije. Tako da bilo je nekih prijatelja koji su bili ozbiljno zabrinuti za moje zdravlje. Pa, ja a drugi, ne znam, neki su me tako odbacili zbog toga, ali video sam da sam sa onim prijateljima sa kojima sam bio dobar pre da sam postao još bolji.
a površna prijateljstva su nekako iščezla. Obično to tako biva. Da. I to je dobro, napravi se neka selekcija. A sa druge strane, ja verujem da kada su vidjeli da se sa tom kroz Suboticu, gde sada radiš, šete tvoju supruga Maja, koju trebamo i da spomenemo u ovoj tvoji priči, jer nekako je i ona, čini mi se, dar od Boga. I tu su bile neke okolnosti koje su dovele dotle da vi sada živite zajedno. Tako je, da. Mi smo se upoznali na fakultetu, to ne može da se izostavi. I ona mi je... Nije dobro da čovjek bude sam, to je velika istina, nije to slučajno na prvoj stranici Biblije. Zapisano. Da, da. Tako da to je isto jedno veliko, veliko čudo. To je, bez nje ne bih mogao da zamislim svoj život i ne bih mogao da zamislim sebe, da sam tu gde jesam danas. Verovatno bi i ona rekla nešto slično tome. I to je isto definitivno nešto gde sam mnogo puta osetio Božje prisustvo. Žao mi je što nije sada pored tebe da vidi kako su ti oči zacaklile kada si pričao o njoj, ali okej, to je već neka druga tema. Hvala Bogu da vas dvoje sada funkcionišete super, da radite zajedno za Boga i da svoj život krojite po Božoj, po njegovoj meri. Reci mi, Lehil, da li si nekad sumnjao u posao pastora? Kada si upisivo fakultet, kako ću ja, šta ću ja sada, Bože, vodio si me, onda si imao praksu, vidio si kako funkcioniše ovaj svet, da li si posumnjao u taj svoj poziv? Da, na drugoj godini sam imao jednu veliku krizu, gde sam počeo da razmišljam o tom mom životu pre Boga, hajde tako da kažem, i počeo sam da razmišljam o svemu tome što sam mogao da imam, da nisam krenuo u ovom smeru. I to me jako obeshrabrilo, u stvari. I nekako sam počeo da gledam na sve te uspehe na fakultetu i na sve to kao na neki gubitak. I sećam se jednog dana baš, tako lutao sam zgradom fakulteta i razmišljao sam o svemu tome, o mojim prijateljima koji su napredovali u životu, koji su imali dobre poslove i tako dalje, nastavili da voze, a ja tu na fakultetu ne znam ni šta ću posle, kako ću ja posle, i tako dalje. I otišao sam tako u kupatilo i gledam sebe u onom velikom ogledalu i prolaze mi sve ove misli kroz glavu i odlazim ja u sobu, i ulazim i moj cimer Aleksandar sedi na krevetu i čita Bibliju. Ja tako legnem u svoj krevet, zabacim se samo i on tako ništa nismo progovorili zajedno. I on samo tako krene da čita Bibliju i kaže: slušaj Lehi, šta sam upravo sad tu pročitao. I on meni krene da čita 37. psalam i ostali su me one reči 37. psalma: nađi svoju sreću u Gospodu i on će ti ispuniti sve želje. I ja ne znam, nešto se tada prelomilo u meni i sve te brige, sve te misli, sva ta konfuzija je samo onako nestala. Kako je dobro, Lehil, i moćno ovo što si nam upravo rekao. Zato što nekako čini mi se da ovaj svet danas traga za nečim, traži neko zadovoljstvo, pokušava da pronađe izvor neke svoje sreće. Nažalost, ono što me tu na dohvatu ruke, samo verom treba da spozna, on nekako beži od toga zato što misli da je to nešto loše. Ali mi vidimo i u tvom slučaju da u tim teškim trenucima, jer kada se čovjek gubi, kada čovjek ne zna koji su mu sljedeći koraci, kada mu je budućnost na neki način neizvesna, dovoljno je da samo čuje jedan biblijski stih i da se ohrabri, da krene dalje. Mislim da bi i Novi Sad u kom se mi danas nalazimo bio mnogo lepše mesto za život kada bi ljudi u potpunosti shvatili da Bog za njih priprema put sreće, zadovoljstva. Siguran sam u to, jer znam koliko je moju perspektivu na ceo ovaj svet promenila ta spoznaja da Bog postoji, da je Bog neko drugi, da Bog nije kao čovek, da je Bog iznad svih tih problema, svih tih muka i da Bog gleda na sasvim drugačije vrednosti kao ja, kao čovek. I siguran sam u to da bi svet bio jedno mnogo lepše mesto za život, da više ljudi to tako gleda. Amin, amin.
mi kao budući teolozi, kao studenti teološkog fakulteta, morali smo da idemo i na praksu negde u razne crkve. Da li si na toj praksi ti doživeo da ti se Bog obraća i da ti Bog kaže vidi, ovo je za tebe pravi posao, trebaš ovim da se baviš? Kada sam prvu i drugu godinu završio, onda sam ovde u Novom Sadu radio praksu. Uglavnom u glavnoj crkvi, ali išli smo i u okolne crkve sa drugim pastorima, sa kolegama pripravnicima i to su uvek bili neki interesantni momenti. Upoznavao sam nove ljude, oni su mene upoznavali. Da, i na neki način suočavao si se i prvi put i sa vernicima. Jeste. I sa mnogim drugim stvarima. Sa stvarnošću čuo si i njihove priče i njihova neka iskustva. Verovatno ti je to pomoglo da izabereš ovo da danas budeš pastor. Jeste, i ono što je meni tada postalo onako upečatljivo opet da Bog je često nevidljiv i dalek u tom smislu da jeste, ubeđeni smo u nešto i osjećamo da je to Božja poruka ili neki Božji glas, kako mi to često nazivamo. Ali meni je mnogo značilo to kada su drugi ljudi izgovarali nešto za što sam se ja molio da dobijem odgovor. I to je meni još više podstaklo da razmišljam o tome koliko u stvari zajednica znači. Jeste, mi smo svi sami odgovorni pred Bogom i Isus govori da mi uđemo u svoju klet i da se tamo molimo njemu, ali ne možemo bez zajednice, ne možemo, ja znam da ne mogu bez drugih, ne mogu bez tebe, bez mojih drugih kolega, da se međusobno ohrabrujemo, da se molimo jedni za druge. Mislim da je suštini Bog zbog toga i stvorio crkvu. Slažem se. Apsolutno si u pravu. Pričali smo malo pre o praksi i to. Ja znam, ali hajde da čuju i naši gledaoci za jedan moment koji se tebi desio. To je meni bilo jako upečatljivo. Ja sam za sebe izvukao neku ličnu pouku, ali bih voleo da ljudi čuju od tebe, to direktno od tebe, jer si ti bio učestvovao i znaš šta se to izdešavao. Hoćeš da nam ispričaš? Leti smo uvek pored redovne prakse išli u Suboticu, odnosno na Palić, gde smo imali dečije kampove. I to su isto posebni doživljaj i posebna priča za sebe. Sa decom je uvijek to posebno. Da, to je unikatno, nema dva puta isto da se dešava. Ali desilo se nešto jednom što se desilo samo tada jednom i drago mi je što nije češće. Petak veče, već smo poslali decu da spavaju i u jednom momentu dotreći jedan deček i kaže opet ga je videla. I onda pitam, ok, šta se tu dešava? I starija sestra te devojčice dolazi i kaže, videla je mrtvog komšiju u kupatilu. I meni u mom momentu onako postalo jasno o čemu se radi i idemo u drugu sobu tamo gde su bile devojčice i tu je već jedna žena koja nam isto pomagala na kampu i vidimo ovu devojčicu skoro bez svesti kako leži u njenim rukama. Ostala deca plaču, sva uplašena. To su tinejdžeri, tako mala deca. I moram da priznam da sam se uplašio u tom momentu, jer je to nešto, kada neko padne, polomi ruku, razbije glavu ili nešto tako, onda je poprilično strašno, ali je jednostavno, jer treba da se primeni hitna pomoć i da ideš u bolnicu. To se već dešavalo. A ovo je nešto mnogo veće ovde, ovde ja ne mogu ništa da uradim. I onda smo, sećam se da smo pozvali svu decu da kleknemo jedan krug da napravimo i da se zajedno molimo. A ova devojčica sve vreme gubi svest, kao da pokušava da dođe ka sebi, ali opet padne. I mi smo se pomolili i primetili smo da nosi neku crvenu narukvicu na kojoj je neki kamen bio. I ona je ovako stezala ruku veoma jako, a bila je skoro bez svesti. I nekako sam uspeo da joj skinem ruku i uzeli smo neke makaze i odsekli tu vrpcu ili šta je već bilo. I u onom momentu samo je ovako, kao da je laknulo. Ja sad se ježim onako te scene kad se setim. I onda je ona samo tražila vodu i zaspala tako. Mi smo se vratili u sobu, dečaci uplašeni, onako niko ne zna šta se dešava. I u jednom momentu ulazi ona, sva srećna i pita, što svi plaču? Ja nisam mogao da verujem onako da je to što ja vidim da je to stvarnost, jer je svega 5 minuta ranije
bila sušta suprotnost te atmosfere koja je tada u tom momentu nastala. Da, neki da. Dečaci tamo nisu smeli da je pogledaju u lice, onako, a ona nije se sećala ničega. I koliko ja znam, posle toga nikad nije nešto slično doživela. I njena sestra kasnije je ispričala da je to njihov komšija bio koji je 3 meseca ranije umro. I oni su bili jako bliski i ona je njega videla već nekoliko puta tako kao da hoda u dvorištu posle njegove smrti. I uvek je imala neke napade, panike, grebala se do krvi i nešto slično. I posle toga je to prestalo. I za mene je to bilo jako upečatljivo jer postalo mi je stvarno ono kad apostol Pavle piše da se mi ne borimo protiv krvi i mesa. Mi danas kažemo da imamo mnoge neprijatelje, da su to neke države, neki moćnici i tako dalje, ali postoji jedna mnogo dublja borba za svakog od nas pojedinačno. I od tad znam da gledam na ovaj svet drugačije nego pre toga. Hvala ti, Lehel, i ovo je zaista pokazatelj da ako se obratimo Bogu i kod ovakvih situacija, da je On tu da nam pomogne i da nas ne pušta nikad iz svojih ruku, već nas čuva i hrabri, motiviše da budemo i bolji ljudi, ali i da budemo svesni njegove zaštite u ovim teškim momentima. Hvala. Hvala tebi. Tu smo na Bukovcu, na Fruškoj gori, ovde sam mnoge dane i godine proveo vozeći bicikl. Jel ovo za tebe predstavlja neku emociju, nešto? Jeste. Šta osjećaš kad dođeš na ovo mesto? Tu je sve uvek u redu, osim kad pljušti kiša ili previše duva veter, jer onda ne može da se vozi. Tu pre jedno 8-9 godina smo počeli da pravimo neke skakonice za bicikl. Sećam se tu baš iza tih skakonica već nažalost nema. Mada ima ovih boljih, tu smo sa bagerom, mislim, ceo jul proveli radići. Da izgradite ovo da bude. Da. Okej, reci mi bicikl ovde, ja znam priču o njemu i strašno zanimljiva. Ajde, ispričaj nam nešto. Pa, zapravo, šta se tu sve izdešavalo? Da, to je ovako interesantna priča, jer kada sam odlučio da ću da upišem teološki fakultet, to je ono, život u drugom gradu, sa svakojake potrepštine treba za studije. Najprej sam trebao da uzem laptop i svašta nešto, jel da? Šta već treba za život. I ja sam shvatio da nemam vremena da radim i možda da će u tom momentu najpametnije biti da prodam bicikl. I sećam se još dana kada sam ono, to za nekim ručkom rekao roditeljima, ja sam odlučio da prodam bicikl. Onako, tata me je pogledao i onako rekao, nikad nisam očekivao da ćeš ovo reći. Jel ti bilo teško da doneseš takvu odluku? Zapravo nije. Što? Ja sam mislio da će to biti teško jer mi je bicikl bio život jedno 7 godina. Nije prošlo, ne znam, nedelju dana, leto ili zima da ja ne sednem na bicikl. Nismo vozili samo ako je jako padala kiša ili ako je jako bilo hladno, tipa -10. Samo nas je to sprečavalo. I to je nekako bio moj izduvni ventil. Kad mi je bilo loše, kada sam se nervirao, kada šta god da je bio problem, ja sam seo na bicikl, otišao na Frušku goru ili gde god, onako, samo da se izduvam. I onda kada sam odlučio da prodam bicikl, ja sam očekivao da će to biti nekako teško i da će to biti nekako emotivno, jer je ovo čudo već nekako postalo deo mene. Međutim, iznadio sam se da se to nije desilo. Ali to čudo, kako ga ti sada nazivaš, je posle nekog perioda opet došlo u tvoje ruke.
Pa da, i to je možda zbog toga i u stvari sve to toliko interesantno. Evo sad pre nekoliko mjeseci u februaru mi se javlja drugar i kaže hej, evo tvog bicikla na oglasima. I ubrzo nakon toga javlja mi se drugar koji je kupio taj bajs još pre nekoliko godina i kaže da li bih hteo da ga kupim. Da ga vratiš nazad. I da, ja sam bukvalno rekao drži ga, preko sutra dolazim, jer nisam fizički mogao sljedeći dan da odem po njega. Je li taj bajs nešto uloženo, je li nekako upgradeovan, da li ima nekih novina na njemu? Pa da, ja kad sam ga prodao, prodao sam ga delimično i zbog toga što sam trebao da uložim nekoliko stotina eura da bi ga doveo u red. Sve sam ja to rasturio vozeći ga. I sad kada sam ga kupio nazad, on je u suštini u poprilično dobrom stanju, tako da... Interesantno, uglavnom to bude obrnuto. Da, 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 ali ovo me podsjeća na Boga, kako Bog nas uzima kad smo tako nekako basic, kada treba u nas da se ulaže i onda pravi od nas mnogo bolju verziju sebe. A jeste, to je jedna jako dobra metafora što si sad smislio, jer i ja sam nekako tako to doživeo. Kada sam počeo da razmišljam o teologiji, kada sam počeo uopšte da razmišljam o celom tom životnom putu, ja sam znao da ja nisam spreman za to i da ja nemam te sposobnosti, da ja nemam te veštine ili darove, kako god to sad nazvali. Ali sada, jedno 8 godina kasnije, vidim da se toliko toga promenilo u mom životu što me je osposobilo i sam taj život me je nekako fokusirao na to što je meni potrebno, da jednostavno ne mogu da verujem nekad čime se bavim. Jasno. Kada pričamo o Bogu, kako On stvara tako od ništavnog čoveka da postane nešto, reci mi šta taj Bog za tebe znači danas? Ne bih da kažem nešto što zvuči kliše, ali ali jeste, mogu samo to da kažem da ne mogu da zamislim svoj život na drugačiji način sada. I cela ona priča do sad sa sportom, sa studijama, sa svim tim mojim pokušajima, iz ove današnje perspektive to svima govorim da kad bih mogao 10 puta da biram, ja bih opet ovo izabrao. Jako lepo, hvala ti. A reci mi, hrišćanstvo šta predstavlja za tebe? Kao što sam rekao na početku, Bog je za mene neko drugi. Nešto sasvim drugačije od bilo čega zamislivog na ovom svetu, što možemo da uhvatimo rukama, što možemo da vidimo, da opipamo. A hrišćanstvo za mene je grupa ljudi koja traga za tim drugim, za tim drugačijim, za tim većim, lepšim. Hvala ti za tim drugim, drugačijim, lepšim, većim, koji će uneti neverovatnu radost u tvoj život. Kao što se desilo u tvojom i mom slučaju. Hvala na pozivu. Bilo hvala tebi puno na ovoj priči. Ja verujem da će ova tvoja priča ohrabriti mnoge ljude da zaista shvate da na ovom svetu postoji neko ko je kreator svog ovog zelenila, sve ove prirode, ljudi u njoj i svih ostalih živih bića kojima se mi divimo. Zašto se divimo samo tim bićima? Hajde se divimo i Bogu. Tako je, tome se ja nadam. Puno ti hvala.